govori. Dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli na naše treće predavanje kojim obeležavamo Uskrs. Za hrišćane dva najveća praznika su Božić i Uskrs. Prema evanđeljima događaji koji su prethodili Uskrsu su zauzeli trećinu, ako ne i više od celokupnih evanđelja. Samo dva izveštavaju o Isusovom rođenju, ali sva četiri o smrti i vaskrsenju. Ako su evanđelji izveštaji za sastavljanje Isusove biografije, onda ih možemo nazvati izveštaji o poslednjoj sedmici sa produženim uvodom. Ali da se Gecimanija i Golgote nisu završile sa Uskrsom, šta bi bilo sa hrišćanstvom? Kako bi ono izgledalo? Neki bi mu podigli spomenik, mi bismo ga posećivali, citirali i analizirali njegove reči, dodali njegovo ime grupi u kojoj su Sokrat, Konfučije, Buda i Muhamed. U ovakvoj prilici volim da moje slušalce i gledalce pitam za jedan mali test. Kad je u stvari potrebno više vere da se proslavlja Božić ili da se proslavlja Uskrs? I kada su hrišćani jači u veri za Božić ili za Uskrs? I onda obično bude malo razmišljanja, ljudi malo diskutuju i kažu neke svoje misli. Ali u ovoj zemlji u kojoj većina od nas živimo podosta već, postoji vrlo uočljiva razlika između Božića i Uskrsa. Božić je praznik kakvog nema. Imam utisak da je svako hrišćanin na Božić. Čak i ljudi koji malo misle o
značaj onoga što se dogodilo kad se Isus rodio u Vitlejemu. To su divne čestitke. Fini ambijent. Nekad ima snega, nekad nema za Božić. Ljudi čestitaju, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Na neki način nije potrebno jako mnogo vere da se Isus rodio. Ali kad dođe Uskrs i kad neki kažu Hristos vaskrse, a drugi kažu vaistinu vaskrse, ja se obično pitam, jel ljudi stvarno to veruju, da Isus zaista vaskrsnuo? Treba jako mnogo vere za Uskrs. I mislim da su hrišćani za Uskrs stavljeni na vrlo ozbiljan test. Da li je Isus zaista vaskrsnuo? Proslavljaju se praznici. I ovaj praznik se proslavlja. Ali da li je Isus vaskrsnuo? Vrlo često razgovaram s ljudima o vaskrsenju uopšte, o vaskrsenju ljudi koji su umrli, koji treba da vaskrsnu, po onome što piše Biblija, i oni kažu Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, ali kad razmišljaju o vaskrsenju nečijem i o svom, onda počnu da klimaju glavom i kažu, ao, znate šta, teško je to verovati. Ali hrišćani koji proslavljaju Uskrs, na neki način, proslavljanjem i izjavom Hristos vaskrse i odgovorom vaistinu vaskrse, zaista vaskrse, su obavezni da veruju u vaskrsenje. Prema tome, ako smo hrišćani, onda smo na Uskrs. Tu je vera. I od ovog trenutka, pa kako dodate 9 sati, još malo vremena i nedelja ujutro će biti u tom delu Palestine kada je Isus uskrsnuo. Ali ja bih želeo da ovo naše druženje od 3 predavanja, dakle sinoć, pa danas pre podne, vi koji ste bili pre podne i večeras, da završimo sa razmišljanjem na temu ko je u stvari sklonio kamen. Jer to je sudbonosno pitanje. Ko je u stvari sklonio taj kamen? Postoje 3 mogućnosti, je li tako? Postoje 3 mogućnosti ko je sklonio kamen. Prva, da su to eventualno uradili učenici Isusovi, njegovi sledbenici. To je prva mogućnost. Sklonili kamen, uzeli Isusovo telo, sklonili ga, zato što su smatrali da je potrebna jedna snažna injekcija za Isusove sledbenike nakon tragedije Golgote i da Isus bio ubijen. Da ta vera ne bi nestala, hajde da namontiramo da Isus zaista vaskrsnuo, hajde da ispraznimo grob. Prva alternativa je, logično gledano, da su učenici sklonili kamen. Koja je druga mogućnost? Da su kamen sklonili oni koji su bili Isusovi neprijatelji. Oni koji su organizovali njegovu smrt. I onda imamo samo još treću. A to je da je vaskrsenje zaista bilo i da je nebo sklonilo kamen u nedelju ujutro. Jedan britanski žurnalista, Frank Morrison, je napisao knjigu pod naslovom Ko je sklonio kamen. I zanimljivo je kako je on došao na ideju da piše knjigu pod naslovom Ko je sklonio kamen. On nije verovao u izveštaj evanđelja da Isus vaskrsnuo. I onda je odlučio da studira i da istražuje izveštaje evanđelista. Čuli smo da sva četvorica pišu o Isusovom uskrsnuću, vaskrsenju. I on je kazao, ja ću da napišem knjigu i daću joj naslov Ko je sklonio kamen, i onda ću da istražujem sve što piše u evanđeljima da bi dokazao da Isus nije vaskrsnuo. To je bio cilj njegov kad je započeo knjigu i dao je naslov. Istraživanje je potrajalo dugo i znate šta se dogodilo na kraju? Ovaj žurnalista, Morrison, je završio knjigu kao vernik. On je zaključio da od 3 alternative koje je sklonio kamen,
prve dve ne mogu da budu logične. Onda ostaje šta? Ostaje treća. Šta je on imao kao problem dok je čitao i dok je istraživao izveštaje evanđelista? On je imao problem da sve što u evanđeljima piše o Isusovom uskrsnuću je spontano i logično. Jer da li su izveštaji evanđelista u vezi sa Isusovim vaskrsenjem montaža? Da li je to konspiracija? Da li je to dogovoreno i tako napisano? Postoje neke stvari kojih mi moramo da budemo svesni i koje moramo imati na umu. Pre svega, evanđelja i izveštaj Isusovi o njegovom izveštaju o Isusovom vaskrsenju nisu pisani odmah nakon tog događaja. To je veliki plus za verovanje da Isus zaista vaskrsnuo. Jer da je to pisano odmah nakon vaskrsenja, ljudi su zaista mogli da sednu i da se dogovore šta će da napišu. Jel' tako? Evanđelja su pisana nekoliko desetina godina nakon događaja. Prema tome, prošlo je dosta vremena. To je prva slaba tačka da je bila konspiracija, da je bio dogovor. Šta je drugo? Upravo te razlike kako evanđelisti opisuju Isusovo vaskrsenje. Dakle, oni se ne slažu međusobno. U jednom slučaju jedan anđel, u drugom slučaju su dva anđela koji dočekuju žene koje dolaze, je li tako? A u jednom slučaju to platno kojim Isusovo telo bilo obavijeno, lepo složeno i ostavljeno. U drugom slučaju nije, nego je Isus samo ustao, to je tako ostavljeno. Detalji ko je od apostola kad su trčali prvi došao i ko je drugi, i ko je ušao i tako dalje. Znači, ima razlika. Šta nam to u stvari pokazuje? To nam pokazuje da pisci evanđelja koji su izveštavali o Isusovom vaskrsenju nisu se bavili idejom o konspiraciji. Jer, pazite, da jedna zavera, da jedan dogovor uspe, znate šta je važno? Da svi koji učestvuju u toj zaveri, svi koji su akteri u tome, moraju apsolutno šta da urade. Oni moraju da se slože. Oni moraju da se dogovori, oni moraju da se slože. Slaba je konspiracija ako samo jedan od aktera i učesnika u toj konspiraciji negde omane i kaže drugčije. Znači, ako je trebalo da se dogovore i ako je izveštaj evanđelista o Isusovom vaskrsenju izmišljena stvar, onda bi to bilo perfektno napisano. Međutim, evanđelisti pišu spontano. Izveštaj evanđelista pokazuje da niko od njih nije bio opterećen time da treba da dokazuje da Isus vaskrsnuo ili da nije. Oni su spontano pisali kako su doživjeli te događaje. I sve je u tim izveštajima spontano i logično. I mi ćemo sada malo ići kroz detalje u evanđeljima koje su Morrisona naterale da završi knjigu kao vernik. Ko je sklonio kamen? Nema nikakve diskusije u njegovoj glavi nakon što je proučavao evanđelja. Ja mislim da bi svako od nas došao do istog zaključka kad bi se odlučio na jedan ovakav potez. Čitao sam o tome kako je u vreme velike afere američkog predsjednika Richarda Nixona pravljena konspiracija. Jedan od glavnih aktera u toj konspiraciji je dao izjavu i rekao je: zavera, montaža i konspiracija će uspjeti samo ako svi oni koji u tome učestvuju su se apsolutno dogovorili i ako ni jedan detalj se ne razlikuje. Prema tome, ovo što evanđelisti opisuju je očigledno ima svoju veliku vrednost. Dokazi u prilog da je Isus zaista vaskrsnuo su sledeći. Detalji se ne slažu, kao što smo rekli. Učenici ne veruju. Jel te? Mi u evanđeljima ne čitamo o učenicima koji su se dogovorili i koji su oduševljeni. A, Isus je vaskrsnuo. Ne, oni ne veruju. Oni se ponašaju normalno. Pretpostavimo da je nekome od vas, ne daj Bože, pre izvesnog vremena, nedelju dana ili tri dana ili mjesec dana, neko od bližih umro. I prošlo je sve što je vrlo
neprijatno i bolno, pripreme za sahranu, sahrana. I vi ste se vratili kući i otišli na spavanje, ako ste mogli da spavate. I sutradan ujutro neko kuca na vrata. Na vaša vrata, na vrata vaše kuće. I vi otvarate vrata i vidite pred sobom osobu koju ste sahranili i koja sada stoji pred vama živa. Ja vas pitam, koja bi vaša prva reakcija bila? Recite mi, koja bi vaša prva reakcija bila? Upravo onako kako u evanđeljima piše da su učenici reagovali. To je toliko prirodno i toliko normalno. To je jedna čudna kombinacija straha i oduševljenja. I onda ne znaš šta da radiš sa sobom. Da pobegneš ili da zagrliš onoga koji je vaskrsnuo. Upravo tako evanđelje opisuju kako su doživjeli vest da je Isus vaskrsnuo. Dakle, vjerovatno da je ovog novinara to dosta pokrenulo, da počne da razmišlja. Ali on je išao dalje. Ko su bili prvi svedoci Isusovog vaskrsenja prema izveštajima evanđelista? Žene su bile prvi svedoci. To je drugi dokaz da ovo o čemu mi večeras razgovaramo i ovaj praznik Uskrs koji praznujemo je stvarni događaj. Žena kao svedok danas je veoma normalna stvar. Ali u vreme u kojem se ovaj događaj dogodio i u kojem su evanđelisti pisali, svedočenje žene ni na jednom jevrijskom sudu nikada nije bilo prihvaćeno kao verodostojno. Oprostite, dame, nekad je tako bilo, danas je druga stvar. Vi ste danas svedoci punovažni kao i svi mi ostali. Ali u ono vreme žena nije mogla biti svedok. Da je ovo izmišljeno, da li bi žene bile stavljene kao prvi svedoci ili i ovo jedan spontani izveštaj, onako kako je upravo bilo? Da je trebalo montirati, da je trebalo izmišljati, dragi moji, ovako se ne izmišlja, kako vi čitate u evanđeljima Isusovo vaskrsenje. Tu nema montaža, to je spontani izveštaj. Da je trebalo montirati, onda bi sigurno Petar bio mnogo bolji kao svedok Isusovog vaskrsenja nego li žene. Ili Jovan, ili, čekajte, ja mislim da bi jako dobar bio Nikodim kao svedok da Isus zaista vaskrsnuo. Jel te? I moj autoritet bio je uvaženi član Sinedriona, bio je autoritet i moja popularnost. On je bio dobar svedok za montažu. Žene? Dakle, to je novi dokaz. I tako, kad idete dalje, postoji još jedna stvar koja je za mene lično vrlo snažna. A to je činjenica da su svi ovi apostoli, jedan za drugim, završili svoj život mučeničkom smrću za vaskrsloga Gospoda. Čekajte, da on nije vaskrsno, ja vas pitam, da li bi se jedan od apostola usudio, odnosno, da li bi uopšte imao moralnu snagu da strada i da umre za Isusa koji nije vaskrsno? Ne umire se za izmišljenu priču. Umire se za istinu. A svi su oni stradali i završili mučeničkom smrću za vaskrsloga Gospoda. Ovo je novi, vrlo snažni dokaz da izveštaj evanđelista u vezi sa Isusovim vaskrsnućem je stvarni događaj. A ono kako su se učenici posle toga ponašali, oni su bili spremni da propovedaju vaskrsloga Gospoda. Sljedeće što je veoma važno za ovo naše večerašnje razmišljanje je da je vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista promenilo sve. Isusovi učenici za 3,5 godine su se ponašali kao nezrela deca. Čas oduševljeni, čas razočarani. Čas izjavljuju da su spremni da stradaju i da umru za Isusa. Onda ga se odriču.
Tri i po godine su nama dale profil Isusovih apostola, kojima se ponekad čudimo, a ponekad kažemo, pa to su bili samo ljudi. Ali da li vi vidite, kad čitate izveštaj Biblije dalje, da vi ne možete da prepoznate te učenike nakon Isusovog vaskrsenja? Crkva u stvari nije rodila ideju o Isusovom vaskrsenju, već je vaskrsenje kao stvarni događaj rodio hrišćansku crkvu. Ništa drugo. Taj uskrs, taj prvi vaskrs, ta nedelja ujutro kad Isus vaskrsno i kad su definitivno učenici došli sebi od šoka i kada su se suočili sa istinom da Isus vaskrsno, njih više niko nije mogao zaustaviti. Eksplozija hrišćanstva u celome svetu je startovala od nedelje ujutro. Vaskrsli Gospod. To je bilo ono što je njima dalo silu. I kad je Petar stajao samo nekoliko dana kasnije i kazao je, ovaj koga ste vi ubili, njega je Gospod podigao rukom svojom. Zamislite koliko je to bilo snažno. I oni su to nastavili da objavljuju. Oni su putovali u sve delove ondašnjeg sveta po tradiciji. Jedan od njih je završio, znate gde? U Indiji. I znate ko? Onaj koji je imao problema da prihvati da Isus zaista vaskrsno. To je bio Toma. I ja ću vam o tome nešto malo kasnije reći. Dakle, to je apsolutni dokaz da je vaskrsenje dalo silu i učinilo crkvu snažnom. Ja vas pozivam da sada zajedno čitamo tekst koji je napisan u prvoj poslanici Korinćanima, gde apostol Pavle govori o značaju vaskrsenja. I on na neki način kao da nama hoće da kaže da sve u stvari od ovoga zavisi. Sve od ovoga zavisi. Dragi moji, ovaj uskrs koji mi proslavljamo, sinoć, večeras, sutra, je suština svega. Ako nema uskrsa, nema ničega. Se pokupimo, da idemo kući i neka svako radi što planira da radi. Doći je kraj, za godinu dana, ili za 10, ili za 20. Nema ničega. Idemo kući, ako nema vaskrsenja. To je ono što Pavle hoće da kaže. Gledajte taj tekst u 1. Korinćanima 15. poglavlju od 12. stiha, gde Pavle kaže, a ako se Hristos propoveda da ne ustade iz mrtvih, da ustade iz mrtvih, kako govore neki među vama da nema vaskrsenja mrtvih? Gledajte vi, toliko je savremeno. Ako mi kažemo Isus je vaskrsnuo, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, kako možemo onda da kažemo da ne može neko vaskrsnuti? Kako možemo da kažemo da nema vaskrsenja ako Isus vaskrsnuo? Jel te? I kaže dalje Pavle, i ako nema vaskrsenja mrtvih, onda znači da ni Hristos nije ustao. A ako Hristos nije ustao, uzalud dakle propovedanje vaše i uzalud i vera vaša. A nalazimo se i lažni svedoci Boži što svedočimo na Boga da vaskrse Hrista kojega ne vaskrse kad mrtvi ne ustaju. Gledajte kako je Pavle povezao logiku Isusovog vaskrsenja i našeg vaskrsenja. Ti ne možeš da kažeš da Isus je vaskrsno, ali danas mi, ja i ti nema od toga ništa. Znate šta kažu naši ljudi? Znate šta, kad se to stavi dole u zemlju i kad se to pokrije i onda oni odmah govore o tome koliko je to duboko, znate. Ja sam se toga naslušao. Skoro 40 godina. Nema, kaže Gospodine, od toga ništa. A što Pavle kaže? Ako nema toga, onda kakva je svrha toga Hristos vaskrse? Ne idu te dve stvari zajedno, kaže Pavle. I ako se samo u ovom životu uzdamo u Hrista, najnesrećniji smo od svih ljudi. Gledajte, ako mi verujemo u Isusa, a nema vaskrsenja, onda smo najnesrećniji. Nesrećniji smo od onih koji uopšte ne veruju. Jel te? Ali Hristos usta iz mrtvih i bi novina onima koji umreše. On je garancija vaskrsenja. Jer budući da kroz čoveka bi smrt, kroz našeg pravca Adama koji je sve nas uvuko u ovu tragediju greha, kroz čoveka i vaskrsenje mrtvih. Jer kako po Adamu svi umiru,
Tako će po Hristu, šta kaže dalje? Tako će po Hristu i svi oživeti. Dakle, veoma jasan tekst. I sada taj tekst koji smo upravo čitali ide dalje do kraja. Ja želim da vam kažem još nešto što mene oduševljava u ovom izveštaju o vaskrsenju. A to je taj Isusov susret sa Tomom. Isus se javio učenicima i tom prilikom Toma nije bio prisutan. Očigledno je da su učenici imali krizu nakon Isusove smrti. Oni su bili uplašeni. Oni su, gde god su se skupljali, svuda su zaključavali vrata. Jer su se bojali. Znate čega su se bojali? Da će se s njima dogoditi ono isto što se dogodilo sa njihovim vođom. Doći će, pokupit će ih, pohapsit će ih i prikovat će ih na drveta. Onako u redu. Na jednom putu izvan Jerusalima. I to je ono što je verovatno onog žurnalistu Morrisona nateralo da eliminiše prvu alternativu, a to je da su učenici ukrali Isusovo telo. Pa kud bi oni? Pa oni nisu smeli nigde da se pojave. Kako bi oni imali hrabrosti da ustanu noću i da idu tamo? I znate šta, tamo je bila straža. Tamo su bili rimski vojnici i taj kamen je bio postavljen i na njega je bio stavljen rimski pečat. Znate šta bi značilo da neko se usudi da skida rimski pečat sa kamena? To je zločin za likvidiranje. Pilat ne bi imao uopšte problema da ih osudi. Oni su bili u strahu. I svaka vest o Isusovom vaskrsenju je zvučala toliko divno, ali su još uvijek bili u strahu. I onda se Toma ne pojavljuje prvi put. I onda Isus dolazi po drugi put i sledi taj vrlo dramatični opis u Evanđelju po Jovanu, u 20. poglavlju, gde se opisuje to Isusovo drugo javljanje kad je Toma prisutan. Gledajte u Evanđelju po Jovanu u 20. poglavlju, gledamo taj opis. A Toma, koji se zove Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne beše onde s njima kad dođe Isus. A drugim učenici govorahu, vide smo Gospoda. A on im reče, dok ne vidim na rukama njegovim rane od klina i ne metnem prste svoje u rane od klina i ne metnem ruke svoje u rebra njegova, neću verovati. Jer vam ovaj Toma zvuči logično ovde? Jeste. Apsolutno. Ništa nije ovde montirano. Ovo je klasični primjer čoveka koji ima problem da veruje. I posle 8 dana opet bijahu učenici njegovi unutra i Toma s njima. Dođe Isus kad bijahu vrata zatvorena i stade među njima i reče mir vam. Potom reče Tomi, pruži prst svoj amo i vidi ruke moje. I pruži ruku svoju i metni u rebra moja i ne budi neveran, nego veran. Kakav poziv. I sad, moja Biblija ne govori o tome da li je Toma zaista istupio nekoliko koraka napred, došao do Isusovih ožiljaka, do rana i gurao prste u Isusove rane na rukama ili na nozi ili na rebru. Ja mislim da bi otišao i suviše daleko. Ja verovatno ne bih to uradio. Ne znam kako vi. Ali Petar je postao, Toma je postao veran. Tako da kogod danas daje nekome ime Toma, rizikuje zbog te etikete koja sledi iza toga, to je neverni Toma, jel te? I odgovori Toma i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Biblija ne kaže da je Toma prvo to sve prstima. Mislim da bi bilo i suviše drsko gurati prste u Isusove rane. Jel te? Gospod moj i Bog moj, i čujte sada šta Isus kaže. Isus mu reče, pošto me vide, verovao si, blago onima koji ne videše i verovaše. Ja zaključujem na osnovu ovog teksta da postoje dve grupe hrišćana u vezi sa Isusovim vaskrsenjem. Dve grupe vernika. Vernici prve klase i vernici druge klase. Znate koji su vernici druge klase, da od njih počnemo? To su oni koji su videli i koji nisu imali kud. To su apostoli. Vernici
Prvoga reda smo mi koji smo usledili kasnije i za koje Isus predvideo bolju titulu. Oni koji me ne budu videli, a budu verovali, to su pravi vernici. Znači, za nas koji sedimo ovde večeras je obezbeđena titula vernika prve vrste, prve klase. Nismo videli, ali verujemo. I zanimljivo je da se Isus nakon svog vaskrsenja ponašao tako da je hteo da ga ljudi veruju. I da nije voleo da ih satera u ćošak, da moraju da priznaju da je Isus vaskrsno. On je prepuštao svima da to prihvate verom. Javljao se učenicima, to je u redu. I to mu je okrenuo iz nevernika u vernika. Ali se nije javljao onima za koje bih ja baš mislio da je trebalo da im se javi. Recimo, zamislite ovu situaciju. Nedelja, Isus dolazi i kuca na vrata poglavara svešteničkog, Kajafe. I Kajafa otvara vrata i on kaže, dobro jutro. Jel me poznaješ? Isus to nije uradio. Zašto? Zašto on nije svojim javljanjem naterao ljude da veruju da je on zaista vaskrsli Gospod? Zato što je pitanje vaskrsenja, dragi moji, pitanje vere. Mi to prihvatamo verom. Isus je prepustio i onima koji su ga razapeli da odlučuju o tome nakon što čuju da Isus zaista vaskrsno. Ali on nije naterao ljude da prihvate vaskrslo Gospoda svojim ponašanjem. Baš bi bilo fino da se javio, recimo, Ani, onom starom prvosvešteniku. Kako bi tek bilo da se javio Pilatu? Pilat je već i onako bio opterećen. Već i onako nije znao šta će sa svojom savešću. Ali Isus se ne javlja. Isus prepušta da se ovo pitanje verovanja u vaskrsenje zaista prihvata srcem, a ne očima. Prema tome, za nas koji večeras ovde sedimo, je poruka da budemo vernici prve klase, prvoga reda. Prihvatimo i da verujemo u vaskrsenje. Izveštaji su vrlo jasni. Čuda koje se događaju nakon toga, crkva koju više niko nije mogao zaustaviti. Kako mi da objašnjavamo da ti uplašeni, nesigurni učenici svedoče za Hrista i daju svoj život za njega, osim ako je zaista vaskrsenje bila injekcija života u apostole i u njegovu prvu crkvu. I onda ti ožiljci, ja bih nešto želeo da vam sad kažem o tim ožiljcima. Zašto Isus ustaje sa ožiljcima? Da li ste nekad o tome razmišljali? Da li Isus mogao da ustane bez ožiljaka? Apsolutno. Savršena, nebeska, božanska, plastična hirurgija. Nigde nikakvog ožiljka. Ni na rukama, ni na nogama. Jeste gledali film kako Isus hoda i gazi onim nogama po kamenu i šta se vidi na njegovim nogama? Vide se ožiljci. To je vrlo lepo prikazano. Zašto Isus zadržao ožiljke? Zato što zahvaljujući tim ožiljcima ja verujem u vaskrsenje. Jel me pratite? Ti ožiljci su za mene veoma značajni, veoma važni. Znate li vi da će on kroz čitavu večnost nositi te ožiljke? I jedini ožiljci, kao uspomena na greh, koji se podigao u svemiru i na ovoj našoj planeti, će biti na njemu. Svi mi ostali ćemo biti bez ožiljaka. Nema ožiljaka, dragi moji. Nema ni ožiljaka na licu, ni ožiljaka u duši, ni ožiljaka na srcu. Ti, Isusovi ožiljci, su za mene garancija večnog života. Isus ih je zato poneo da bi kroz čitav svemir nosio priču o mom spasenju i o mom otkupljenju. Ti ožiljci su za mene važni i ja se oslanjam na njih. Ja jedva čekam da ih vidim. Jer zahvaljujući njima ja imam obećanje i garanciju večnog života. I vi isto tako. Zato Isus zadržao ožiljke. I želim još nešto da vam kažem. Najveći razlog
zašto ja verujem u vaskrsenje Isusovo, osim svih ovih stvari, je zato što verujem u Boga koji je ljubav. Jer ako neko nekog voli, onda se neće smiriti dok se ne sastane s tim koga voli. Jeste na mojoj strani? Nema diskusije. Ako nekog volite, vi nećete ostati mirni i vi nećete biti srećni dok se ne sastanete da budete s onim koga volite. I ja verujem u vaskrsenje zato što je Bog ljubav i što će On hteti i učiniti da bude sa onima koje voli i od kojih je smrt njega i njih rastavila. Bog koji je sve stvorio i koji treba kod vaskrsenja samo da ponovi čudo stvaranja, pa On će to učiniti sa velikim oduševljenjem, sa velikom radošću, zato što hoće svoju decu ponovo zajedno. Bog je ljubav. I On će definitivno sakupiti svoju decu na staklenom moru, na onoj velikoj svadbenoj svečanosti. Kada će biti podignuta čaša, jedan pisac kaže, ko je taj koji će podignuti čašu da pozdravi ženika i nevestu koji se konačno definitivno spajaju? I on kaže, pa to bi mogao biti Jovan Krstitelj. Zašto Jovan Krstitelj? Zato što je on bio taj koji je prvi kazao šta? Gle, jagnje Božje. Zamislite na toj velikoj nebeskoj svečanosti, za tim ogromnim, dugim stolom gde ćemo svi mi sedeti kao nevesta. Kada se bude kazalo, podižemo čašu da pozdravimo ženika i nevestu. Neki će živi dočekati taj trenutak, a neki će izaći iz svojih grobova bez jednog ožiljka. Ja volim jednu pesmu koju sam često slušao za vreme sahrane, koja otprilike kaže ovako, puni zdravlja ustaćemo. Sve što je greh napravio, bit će eliminisano. Zbog tih ožiljaka koji ostaju, svi drugi će biti uklonjeni. Bog je ljubav. I onda jedan pisac kaže ovako, da ne bude zabune. Ako je ustao, onda je ustao u svom telu. Nema drugoga. Ustao je u svom telu. I ako se raspad ćelija nije okrenuo u suprotnom smeru, ako se molekuli nisu ponovo vezali, crkva bi morala da padne. Ali ona nije pala. Crkva Hristova, njegovi sledbenici, koji danas propoveduju evanđelje širom sveta i spremni su za svadbenu svečanost, je u stvari neoborivi dokaz da Isus zaista vaskrsnuo. I Bogu neka je hvala što smo deo te neveste, što smo deo te crkve i što smo dokaz da je Isus zaista vaskrsnuo. I onda, ako vas sutra neko pozdravi rečima Hristos vaskrse, bez ikakvog oklevanja, iz srca svog, iz dubine svoje duše, kazite, recite,